Zbog odluke stečajnog upravnika Posavine Đorđa Zečevića da proda imovinu ovog preduzeća, u opštini Obrenovac sazvana je konferencija za novinare. Iako je tokom leta predsednik opštine održao sastanak sa stečajnim upravnikom i ponudio da opština otkupi Posavinine lokale, do takvog dogovora nije došlo. Jasno sam rekao stečajnom upravniku da mi imamo nameru da uđemo u taj proces i da eventualno ako može da se otkupi nešto što jeste na prodaju od strane stečajnog dužnika AD Posavina, da to postane opštinsko zemljište, odnosno opštinska imovina. Naša vizija jeste da u robnoj kući na prvom spratu imamo biro za projektovanje svih infrastrukturnih projekata u našem gradu, da tu se smeste i službe urbanizma i službe javnog preduzeća za izgradnju i sve službe koje vrše projektovanje vodovoda, kanalizacije i toplovoda. Zajedno sa našim odeljenjem za lokalni ekonomski razvoj, to bi suštinski bilo mesto poslovne i razvojne politike opštine Obrenovac u narednim decenijama. Naravno, prizemlje i svi ostali komercijalni sadržaji bi po našem predlogu išli, odnosno renta od njih bi išla u prilog namirenja 25% vlasništva malih akcionara i za budžet gradske opštine Obrenovac, odnosno preduzeća poslovni prostor. Pismo o namerama 20. septembra poslato je iz opštine stečajnom upravniku. Od tada do danas do sastanka nije došlo jer ga je stečajni upravnik izbegavao, rekao je Čučković. Da bismo volšebno juče dobili objavu prodaje imovine AD Posavine u stečaju za objavljenu za 11. odnosno za 13. novembar ove godine, za nepunih mesec dana od danas. Kako je neko mogao imovinu koja je procenjena na 6,5 miliona eura da danas ponudi za 129 miliona dinara, što je možda okvirno milion eura? Kako je moguće da bez dozvole opštine, za što je stečajni upravnik tvrdio da mu ne treba dozvole opštine, možda formalno ne treba, ali znanje opštinskih struktura vlasti jeste, odnosno naše saznanje jesu, da su mnogi objekti koji su oglašeni na prodaju danas u katastru upisani na ime gradske opštine Obrenovac. Uvidom u planove koji su u sklopu imovinsko-pravnog odeljenja opštine Obrenovac, dobijeni su podaci koji se odnose na nepokretnosti koje su predmet prodaje. Naime, pretpostavka je da oko 20 lokala u gradu i po mesnim zajednicama koji su oglašeni za prodaju nisu uknjiženi na Posavinu. Ja sam, nakon današnjeg sastanka, moram to da kažem, vrlo neprijatno izbacio iz kancelarije stečajnog upravnika i uputio se u Ministarstvo finansije i privrede i moji saradnici i ja smo rešeni da ovu stvar isteramo do kraja. 13. novembra će pod budnim okom obrenovačke javnosti i malih akcionara biti ispraćen taj stečajni postupak ukoliko ga uopšte bude vodio ovaj gospodin. Ja sam danas pokrenuo inicijativu za reviziju kod Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, jer po našem saznanju taj gospodin ne samo što vodi stečajeve obrenovačke Posavine, nego vodi i Sigrad Inženjering i Maxis i Next Trade i Oplenac i Carični grad i Beofrut i Kluz. 17.000 kvadrata u bulevaru Kralja Aleksandra u Beogradu vodi ovaj isti gospodin i veliko je pitanje kome će to biti prodato. Drugo pitanje koje smo postavili danas u Ministarstvu finansije i privrede jeste kome idu prihodi od rente. Ako se zna da je samo u robnoj kući 2 miliona dinara mesečno se plaća renta za zakup poslovnog prostora Posavine u stečaju. I zašto mali akcionari i mi kao opština ne znamo kuda idu ti novci? Prema rečima zamenika predsednika gradske opštine Obrenovac Dragoslava Mrševića, predstavnici opštine podhitno će tražiti sastanak sa premijerom Dačićem i iniciraće ubrzavanje rešavanja sporova u Obrenovcu nastalih tokom privatizacije Prve Iskre Posavine Bore Marković. Gde je praktično na stotine hektara najkvalitetnije industrijske zone danas zarobljeno i gde su građani Obrenovca i gradska opština Obrenovac praktično taoci ili nesposobnih tužilaca i sudija koji te sporove ne rešavaju ili već nekih ljudi koji evo već 10 godina praktično ne dovode do nekog konačnog epiloga sporove. Ja ću navesti samo jedan gde je prodata stranom partneru fabrika TDI u Bariču i gde je dug stranog partnera 5 miliona dolara. Najdrastičnije je gašenje jednog preduzeća koje je bez komentara, čini mi se, u Obrenovcu prošlo u poslednjih godinu dana, je gašenje Slobode Metal. To je preduzeće koje je zapošljavalo 100 vrlo kvalitetnih mašinskih radnika, imalo zagarantovane poslove na remontu kotlova na termoelektrani Nikola Tesla, znači na obe termoelektrane. Preduzeće
danas praktično ne postoji, tih 100 ljudi mašinske struke koji su hranili svoje porodice, a sve su Obrenovčani, su danas bez posla. Nažalost, menadžment tog preduzeća i vlasnici te firme polako zauzimaju najodgovornija mesta u najvećoj kompaniji u Srbiji, u Rejku Kolubara. Mislim da je to jedna katastrofalna činjenica, a ono što se danas priča u Obrenovcu, da jedan od suvlasnika te firme pretenduje na mesto predsednika gradske opštine Obrenovac. Da nije istinito, bilo bi smešno. Kako je istakao predsednik Skupštine opštine Obrenovac, opština pokušava da zaštiti prostore od propadanja i da ih stavi u upotrebu. Prosto ljudi moraju da znaju da danas od poslovnog prostora kojim gazduje ova opština se pravi sala u prvoj obrenovačkoj školi. I novac od budućih poslovnih prostora mogu da idu uvek i samo uvek u takve objekte kao što je, ne znam, neko buduće obdanište u Bariču ili obdanište u centru grada ili fiskulturna sala u Zvečkoj ili u Grabovcu. Gospođa Ruža Marčeta na konferenciji za novinare govorila je u ime 640 malih akcionara Posavine. Zahvalila se opštini što je stala na njihovu stranu. Ja se zahvaljujem jer ipak to je 700 ljudi, nije to 700 ljudi. Pomnožite to sa porodicama, pomnožite to sa njihovim prijateljima, to je pola Obrenovca čeka ishod Posavine i ishod Bore Markovića. Predsednik Čučković istakao je da će u buduće pod budnim okom nadležnih biti prenošenje vlasništva velikih preduzeća. Poslednji je trenutak da se ljudi urazume i da shvate da više ne postoji mogućnost da se direktnom pogodbom ili ne znam nekim nepravnim sredstvima dođe u posed ogromne imovine koje su stvarale generacije pre nas i ja to kao predsednik neću dozvoliti. Kako je saopšteno na konferenciji za novinare, opština Obrenovac neće dozvoliti da ova imovina bude prodata, a učinit će sve da mali akcionari dobiju ono što im pripada.